Zdravo, drage moje dame, ja sam makeup artist Kadri Čirena i pre neki dan sam postavila jedan mali kolaž na svom Facebook profilu gde ste mi vi postavili pitanje: Irena, kako si to uradila, kako si to postigla, šta si koristila? I ja sam vam obećala da ću snimiti videoklip u ponedeljak kako da to uradite. I evo prilike da vam to pokažem, ovaj videoklip je baš posvećen tome. Pokazat ću vam šta sam ja koristila. U pitanju je Matte Aurin Carmin Instant Crush 608, NYX-ov Soft Matte SMLC20, jedan crni kreon, nadam se da vidite, jedan Golden Rose 207 Bordeaux ljubičasti i četkica. To vam je neophodno. I naravno dobra volja. Ovako, prvo nanosite na sredini roze. Vidite? Onda ćete uzeti olovčicu. Obavezno je naoštrite da bude lepo oštro. Vidite, već se malo vidi. Uzmete NYX-ov. Četkica. Već se malo nazire ombre, ako vidite. E sad, da bi to bilo malo dramatičnije, uzimamo crnu olovčicu. Kombinujete obavezno sa četkicom. Bilo bi dobro ako imate vremena da sačekate da se malo osuše karmini, da ne biste izmrljali, da ne bi bilo onako neuredno. Nadam se da se vidi. Ovdje je malo svetlo drugačije, pa zato deluje ovo malo jače. Ali bitna je tehnika, vi možete kombinovati boje. Imamo još nešto.
Nadam se da vidite kako to izgleda. Probat ću da vam se primakrem. Kažem, malo su ovde boje drugačije, zato što ja koristim svetlo od pulta. Sad ću da probam da ugasim, pa da možete da vidite kako to izgleda. Evo ga van. Naravno, u prirodi to izgleda mnogo, mnogo bolje. Znači, možete da kombinujete bilo koju boju koju vi želite. Možete, ako hoćete to da naglasite, pa recimo da stavite i sjaj neki na usne. Nadam se da nije bilo teško i da ste me shvatili. Ako imate neka pitanja, slobodno mi pošaljite ili pišite ispod. Ako želite još nešto da vam pokažem, tu sam, pa možda i održim neki kratak kurs, recimo na par sati, gde bi vam pokazala kako to da radite. Volim vas puno i puno vas pozdravljam. Pišite mi, ćao!